E, dobar dan. Dugo nas nije bilo zajedno. Evo nas ovaj put zajedno. Da vam ispričamo jedan vic. Kaže, zovno konj magarca ugoste, da mu se pofali što je novi stan kupio. Kaže, hajka dođi kod magarac, eto me kaže za 10 minuta. Došao magarac, kaže njemu, konj, vidiš kao ove trofeje ovdje, kao ovo sam osvojio u Engleskoj, kad sam trčao kao veliki derbi u Londonu, ovo mi je kao iz Australije. E ovdje mi je Kentucky derbi, kao zlata medalja, zlatni pehar. Kaj njemu, magarac, dobro, kaj ti dođi, kaj kod mene sutra, ako bude, kaj da ja te pokažem, kod mene stan, kakav je, kaj konj, dobro, aj dođi, kako 12. Došao konj sutra, šta će magarac, nema pojma. Šta da pokaje konj, ništa nema u životu. Kaže, vidi magarac, slika od zebre, zakači na zid. Došao konj, kaj bogat, kaj konj od naslice. Kaže, ono sam ja, dok sam igrao za Juventus. Jesi vidio, brate, za Juventus.